Draga deco, poštovani roditelji, dobar dan. Dobrodošli u osnovnu školu Heroja Radmila Šiškovića. Škola vas sa radošću prima da učimo, pevamo, da se družimo, stičemo i upoznajemo nove drugare, da se igramo. Zahvalio bih se roditeljima na ukazanom poverenju, jer su prepoznali najbolju školu i odlučili da deca stiču znanja i prijateljstva baš kod nas. Svi zajedno imamo isti zadatak i cilj da naši mali prvaci budu puni znanja i kad porastu postanu dobri ljudi. Siguran sam da će tako biti sa našim učiteljicama Svetlanom i Snežanom, psihologom Suzanom i pedagogom Slađanom. Citirao bih Branka Radičevića: od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. Svima nama je bilo tako, pa će i našim prvacima. Učenici petog razreda su sa svojim učiteljicama spremili malu svečanost i zahvaljujem se na tome. A vama, draga deco, neka je srećno i uspešno školovanje. Pre nego što vidimo šta su spremili naši stari drugari, čućemo obraćanje ministarke. Učenjem prvih slova, pisanjem i čitanjem pravite prve korake na dugoj i uzbudljivoj stazi sticanja novih znanja. Budite odvažni, vredni, marljivi i istrajni. Uspeh i dobre ocene neće izostati. Na putu sticanja znanja i vaspitanja imat ćete podršku. Vaši učitelji i učiteljice će uvek biti uz vas da vam pomognu i da odgovore na svako vaše pitanje. Budite radoznali, ali je važno da budete pažljivi i na časovima i van časova i da redovno radite domaće zadatke. Škola je mesto gde ćete upoznati nove drugare, prijatelje, sa kojima ćete se dugo, dugo godina družiti. Jer ja sam prvak bila. Ja sam se kao i vi tako uplašila. Ne plašite se, sve će biti u redu. Naučit ćete da držite sunđer i kredu. Budite hrabri, budite jaki i vidjet ćete da su u školi azbuka i zadaci vrlo laki.